Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavi Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je dr. Dejan Žujević. Dr. Žujević, dobar dan. Dobar dan, Ljubo. Hvala što si me pozvao. Doktore, mogu li ja bar dok snijam emisiju da budem ozbiljan? Pa ne da bar tok... Ljubo. Ne može, živimo, brate, u... To je jedino vreme kad sam ozbiljan u toku dana. Ovo je jedini trenutak kad mogu mozak malo da odmorim ja u toku dana, Ljubo. Svaki put dođem ovdje kod tebe mrtav, umoran i seđen kao krpa. I baš bih volio da se opustim sad. Ma nema ništa od toga. Da, krenem od svega ovoga. Videli smo prošli izbori kako su izgledali i kako su dolazili ljudi, odakle su hteli, glasali gde su hteli. Videli smo šta se desilo u areni i sve ovo ostalo znamo. Da se to ne bi ponovilo, da li možda neka blokada na Drini na dan izbora rešenje? Da se ne dozvoli ljudima koji nisu ili blokada na ulazima, prilazima Beogradu, da opozicija organizuje, to nije, ne treba veliki broj učesnika, da na dan izbora se obaveste ljudi da ne mogu dolaze da glasaju. Prvo moram da definišemo šta je to opozicija. Ako misliš na ovo SPN, od toga nema ništa. Jer oni u svoju akciju svode na retoriku i na pačiće kartona. I to je to. I na pišteljke. Misliš da fizički blokiraju? Nema šanse. A evo i blokiraju što? Autoput da blokiraju oni. Pa nemaju Savu sa Manojlovića. Ko će da im blokira autoput? Nema, istrošili su Savu. Ispljuvali ga i šutirali ga šimikama. I nema više Savice. Pa što ono osnovno isto što? Pa ne može Savice to da završi za njih onda. Oni su uvijek rado priključe, znaš to, to je idealno. Roditelji krenu protest, oni se priključe, uzmu. Savo krene blokadu, oni se priključe, uzmu. Onda Savo dobije šimiku, slezinu. Roditelji ostanu sada da se krljaju međusobno kao psi gladni, da li će da to bude memorialni centar, da li će da ruše, da li će da bude normalna škola. Znaš, sve ide ka tom... Gomili tih nejasnih signala. Nije poenta rešiti problem. Problem je podgrevati problem konstantno i praviti nove. Od Pantera i Zapatina na ovam. Pa, Ljubo moj, jesi sećaš od preključe balona iznad Valjeva? A to kao dron iznad Raške. Digli smo dva MiG-29 i naš predsjednik kaže da su oni balonom snimili i pobegli. Hoće neko da ti kaže da je balon brži od MiG-a, koliko god da je ono kršina od aviona iz 80-ih, kao što se on ne vozi, do duše, možda se nekad i vozi svojom Škodom kad pobegne obezbeđenju, tako mislim i, znaš, treba te avione tako posmatrati. Koliko vas vozi automobili iz 80-ih? E, to je naša avijacija trenutno. Ali opet i takva, kakva je brža je od balona. Od balona. Balon iznad Valjeva. Šta su snimali iznad Valjeva? Kako se prave duvan čvarci? To je vojna tajna. Kako to da... Ma daj, brate, mislim. Ali je bolja priča nego onaj dron iznad Raške. Dron iznad Raške, mene samo nije jasno kako ga nisu oborili. Još ga nisu našli. Ne, oborili su, oborili su. Čime su ga oborili, brate? Zvakaćom gumom pilot gađao. S čime? Raketom. Dron. A ne sme rakete da ima... Pa, dron, ej. Ne bi mogao sleti, mora da ispali onda. Pa, ne znam, mislim, stvarno. Znaš, i eto to. Ne, mislim, šta pričam o Bosancima ili o našim Srbima iz Republike Srpske kao problemu ovde u gradu, u Beogradu, po tom pitanju, mislim, ti znaš moj stav o svemu. Znaš, ja ni malo nisam blagonaklon prema pučanstvu van Šumadije, iskreno. Ali ne bih da zvučim kao Ana Lalić ili neki profesor iz nekih fakulteta, ovo trenutno nije problem tog tipa. Znaš, jer mi imamo ovde i dosta ljudi koji su piljeni iz drugih gradova. Šta misliš, znaš što neće sad gradski izbori da budu zajedno sa opštinskim izborima? Zato ne bi bilo jeftinije, praktičnije da se to odradi sve u jednom danu i da cijela ta priča bude završena. Pa nema lufte za manipulaciju. On će sad za gradske izbore da spremi te uvežene iz Vranja, iz Male Krsne, iz odakle god, Kraljeva, Raške, odakle god, nije važno. A onda će za ove opštinske izbore samo da pretače iz opštine u opštinu, znaš. I to ti je to.
Pa mislim, ne, znaš, to je nama sad smešno, ali ja ne znam, mislim, da li ti ljudi koji radi u MUP-u, pa da pođeš od one obične neke šalterske službenice koje im pomaže u tom jednom zločinačkom aktu, jer ona stvarno misli da nikada ta istina i ta priča neće doći do nje, da se ona neće spomenuti imenom i prezimenom, da u jednu trenutku njena služba ne bude služba, njena karijera ne bude ugrožena, u krajnjem slučaju njena sloboda, jer su to teška krivična dela. Znaš, ja razumem bahatog polupismenog sa noćnom školom iz Leposavića, diplomom funkcionera MUP-a, koji je sposoban toliko koliko sad, koliko brzo mogu da nađu i dete koje se izgubilo, znaš. Sjeti se onog Brice, onog, znači, znaš gde je, Berberin, da, znaš gde je, znaš koga je oteo, znaš da je u tom reonu. Ne može pešaka da ode, debil, ne može da ode, ne znam kako, balonom da ode negde. I 5000 specijalaca grada Čikaga sa Šjorvulinom na čelu ne mogu da ga nađu. Mislim da je Neša bio, Edo. Ne, Vulin je bio, Vulin, sećam se dobro Vulina, da sam pričao da će Vulin da pusti bradu, da privuče Bricu, da dođe da ga obrije, znaš, da ga namami. Da mu je to ratni plan, znaš. E, onda shvatiš u kom su nam stanju te službe naše institucije i sad na neko nešto priča, znaš, oj, mlatosjer što ti diže tenziju i pravi strah u narodu svaki dan sa nekim važnim obaveštenjima. Koja ti je sigurnost uliva, Mekiti? Ova žaruljica koja je sad naš premijer, koji je bio ministar vojnih, koja ti je onako sigurnost uliva? Koliko si ti siguran da si ti bezbedan sad da uđe, ne znam, lovačko društvo iz Prištine da krene, njih 15-oro, da krenu da forsiraju ka Kragujevcu. Koja je tačka gde će da ih zaustave? Ha? Pa znaš, u tome ti pričam. Negde kod Subotica. Ljudi, razvalili smo se. Ne postojimo kao država. Rastočeni smo potpuno. Naše je samo da ujutro odemo da odradimo svoj smrdljivi posao, da platimo kartu, da platimo u prodavnici, da platimo račune, da platimo porez. Mi zato funkcionujemo, zato je svrha naše postojanje u ovoj državi je to. Da bi se lopine širile ovde, pravile flote, aviona, kamiona, besnih automobila, bahaćenja, kokaina. Zabranjena je u kampanju besnih automobila. Zabranjena jeste. Svi preko 300.000 evra, koliko sam ja saznao, Vučić je zabranio svim svojim funkcionerima, rodbini, prijateljima, kumovima, svima je zabranjeno da koriste dok traje kampanja. Pa šta će s tim jadnim automobilima? Šta će s tim jadnim automobilima? Pa dobro, dok je kampanja da se nervira narod. Da, mnogo će se narod iznervira. 100%. Pa šta je do sad bilo? Je li neko lupao nekog zlatnog Lamborghinija ovde u Beogradu? Je li lupao nekog, je li bacio ciglu? Je li izbušio gumu? Je li ključe malo prešao preko auta? Je se posrao neko na haubu, brate? Je li neko nešto uradio? Nije niko ništa, samo sagnu glave, bre, i gamižu dalje, bre, šta ti je? Dobit će svoju porciju na Pinku, na Happy-u i vozi dalje, bre, šta ti je? Nema tog, Ljubav, znači, nema štofa. Kakav barijera? Dobro, ali ovo ne treba puno da bi se ovo organizovalo. Ma šta, bre? Ni puno ljudi, ni bilo šta, da ne može do tog dana, bar da ne može doveze glasati. Ti si sad u situaciji da možeš za sebe samo da garantuješ sebi i to je to. Ti više ne možeš čoveka da nađeš jednog za koga možda kažeš, e, vidi, ja za ovog čoveka mogu da uložim sve. Svoju karijeru, svoj posao, svoju situaciju životnu, ali ja računam na njega. On neće da zajebe stvar. Imaš takvog nekog čoveka? Pa ja nema, mislim, znaš, kad pogledam, nema više takvih ljudi. Tako da, druga stvar, ono što se manje zna, to je da mi, Ljubo, imamo glasačka mesta i u Republici Srpskoj. Ja ne znam koliko javnost zna za to. Na prošlim izborima mi smo imali glasačka mesta u Bratuncu. Za grad Beograd? A ne, pričam za Republiku. Znaš, u Bratuncu. Hajde se to prelazi u Ljuboviju, što su isto napunili sa fantomskim glasačima, Ljuboviju preplavili. Ja kažem, pa dobro što ne blokirate ovaj most ovdje, ne mogu dođu. Kažu oni, doktore, pa čemu to kad oni imaju glasačka mesta u Bratuncu? Šta?
On će da glase u svojoj varoši. Bratunac se ti odlučuje. I onda odim tako na emisiju naša, onaj KTV, kad mi čovjek ubeđuje voditelj da čovjek iz Banja Luke treba da glase i da ima puno pravo da glase na izborima, referendumu u Srbiji, svemu. Vidite da smo otišli u aut, preto, totalno. Totalni aut. Jer imam ja pravo da glasam po bilo kom pitanju u Republici Srpskoj. Nemam, jel da? Nemam. Pa, što bi onda bilo ko imao neka takva prava u mojoj državi onda ovdje? Jesmo, braće, sve je okej, znači, nemam ja tu nikakvi problem. Ali svako nek se drži svog tanjerića i još manje ćemo imati problem. Znači, ja ih neću vređati kao što ih vređaju ovi partizani, ovi savremeni srpski partizani, znaš, ovi srbidizacija, kako već, Vojvodine, ne znam, Novi Sad. Znaš što se ko će da priča, brate, niko nije rođen od njih u Novom Sadu. Sve dođeš i. Ovoj profat je, dođeš iz Banja Luke, gospođa ti od Valjeva, Suba, odakle, znači sve dođeš i. I njima smeta dolazak Srba u Vojvodinu. Pa čekaj, brate, jeste vi noriš, vi jedete pečurke neke, jeste vi normalni. Ali jedna od boljih predstava služba. Pa ne, ali ozbiljno. Ovi kao hoće da se ocepe, a ovi kao ne daju. Mi smo kao ludi, mi smo kao naš, jedemo smoki od pečureka u publici i divimo se predstavi, znaš. A predstava napravljena za IQ, ovako manji nego što je ovaj ovdje lešnik ovdje. E, to ti je to. I sad ti nešto tu treba da se svrstaš u neku kolonu. E, ja sam se svrstao. To je ni tamo, ni tamo. A kad pogledaš, većina stanovništva naših, većina naših građana ti je ta kolona. Znači, niti će da kenjaju o Vizantijskoj crkvi koja će da se sutra pretvori u kafić, niti će da nose majice sa legijom. Nego je jedan normalan svet koji ide svakoga dana, radi, brine o svojim porodicama, brine svoje živote, imaju, nemaju vremena da se, ne znam, bave politikom ili društvenim nekim angažmanom, ali to je ta srednja medijana priča koja trenutno nema na našem političkom nebu. Ti imaš Srbiju protiv nasilja koji ide u neki ono, po meni, potpuno ludački ekstremizam, imaš ove lopove, bez politike ikakve, SNS je potpuno jedna apolitično udruženje, ekonomsko udruženje ili interesno udruženje, nazovi građana. Hajde da je spremno da ih ne zovemo građanima. Da ih malo damo na pole. Tu bi si oni naljutili. Daj, brate, da ih malo, da ih častimo. Jeste vidio onaj status operativac iz lifta? Ne. Staša što je napisala? Ne. Staša iz lifta napisala operativac iz lifta. Ne, nisam to ispratio. Da, pohvalilo se. A, pa dobro. Pa dobro, šta je brige? Jedan dan života. Znači, vidi, mi se spremamo za te izbore, koje ne znam kada će da budu. Znaš, da će da budu 2. juna, pa će, ne znam, Srbija protiv nasilja da kaže, o da, vi niste ništa primenili u izborne uslove, u kojima ništa nisu pričali za 17. decembar prošle godine, niti im smetalo. Ne je bilo, dajte izbore, hoćemo odmah izbore, do kraja godine izbore. Čekajte, ljudi. Dobro, ali su vlast. Jesu, sad vode Beograd. Znači, neki su stvarali ispred dječaške sne, ja ništa ne kažem, razumeš? Ja prvo nisam ljubomoran, neću da budem nije ciničan, ali hoću da guram svoju priču. Ja to pričam niti ovo, niti ovo. Znači, jedna medijana normalnih ljudi koji ne posmatraju i nije važan profesor Dinko, niti im je važan ovaj prešjednik Vučić, niti oni njegove somnambulentne konferencije za štampu, nego ljudi koji gledaju svoja posla i misle da zemlja treba i da mora da bude bolja. Eto, to ti je to. Doktore, novi izbori, ajmo, pomenuli ste ODHR. Kako vidite to? Prvo je bilo, to je austro-ugarski ultimatum kao 1914. To je izjavila Ana Brnabić. Posle toga Vučić, to je preporuke ODHR-a, možete mačku o rep da okačite. Nema od toga ništa. Bilo tako? Jer ti stvarno misliš da ona zna kad je bio Prvi svjetski rat? Pa, ako zna kao što zna kad je rođen Isus. E, to ti kažem, znači, ako se Isus rodio 14. februara, prema njenim
njenom kalendaru, u njenom glavici, dizelaškoj, ti stvarno misliš da ona zna da smisli tu priču kao ultimatum Austro-Ugarske? Pa je, znaš da sam napao čoveka kad smo prolazili pored Pete Beogradske, kad je rekao, je, moja gimnazija, koja sram te bilo, ne spominje. Iz te gimnazije ti izašla ovaj oblik života koji ne zna ni kad je, ajde da kažemo, rođen Isus Hrist. Kad svi mislimo da je rođen Isus Hrist. 14. februara. Ej, i on je nama u dva maha vodila vladu. Vladu. Znači, politički najvažnija osoba u ovoj državi ti je bila ta osoba. Koja ono, i vidiš tačno, izraz olakšanja kad završi rečenicu. Kad uspe da sastavi rečenicu. Znaš, onako, da sam ponosna, pa sam je odnog ponosna. Ej, to nam je vodilo vladu. I onda vidiš taj pervezni smisel za humor, o kom smo ti i ja pričali više puta, našeg milog bolesnika, zvanog predsjednik. To je pervezni humor, ono koji on u sebi gaji. Prezir prema ovom narodu i istančan je osjećaj da povredi svakoga na najonako, na najeksplicitniji način. Kad pored Pahomija da priča o deci, kako nemamo decu i kako se evo i čak i otac Pahomije brine zbog toga i pošalje mu poruku, a on se osjeća kao usran čvarak ovako stoji pored i ako se savio, pa onda imamo... Majici da priča sa koliko je kila rođen pred očuhom. Pa valjda ja znam, nećeš ti da mi kažeš kilo i po mesa. Nego oni dva sata strepe da li će ja kaže ko mu je otac. Pa i to. Pa i to. Da ne izleti u trenutku, znaš. Pa ne oni dva sata u živo. Globalističkog, raspomamljen da kaže, pa ja sam baš taj. Pa je bilo onda za onog voditelja čuvenog YouTube kanala, ili tako? Šta nam radio Teša u WC-u, čistio WC šolju i šta radio? Jeo govna. Jeo govna, brate, ili tako? Poslata poruka i njemu. Pa i Dijana je pričala o posesivnosti, ljubomori. Tako je, pa zakucavali sa automobilom u banderu, se malo samo ubijemo. Znači, on ima stvarno bolestan osjećaj. Pa i Anđu se isto da priča, ono, protiv pedofilije na Pinku. Da. Ne mislim da to niko ne razume, osim da to niko ne kapira. To osim ne percepiraju niti ono, ovi analitičari neki nazovi, niti ono politička bića ove estrade naše, niko ne kapira taj perverzni smisao za humor koji on gaji. Ne, ali ovo, ja znam za ovo, kad je doveo majku u emisiju i Anđelka, da ono, niko nije razumeo da on tu njima praktično hoće da vidi kako će njima se ponašati, dva sata tu sede, znaju da ih gleda cela Srbija i on dva sata im objašnjava i kad je rođen i sa koliko kila je rođen, a ovi dva sata strepe da li će ja kaže komu je otac. Ne, nije, uopšte nije naivno kako njemu radi mozak po tom pitanju. Ne znaš što da ti kažem. Jer mnogo je primjera. Ima previše. Previše. Sad, ako kreneš ovako da je vrtimo zajedno, možli bi da izbacimo 100. Pa kad je Šešlj naterao sa drve, to mudrosti, ja priču. Pa. Ajde, brate. Joj, koliko hoćeš toga ima. I na kraju, znaš, vidi, ja sam ovih dana razmišljao. Mi trenutno doživljavamo kulturnu revoluciju u Srbiji. To sam ti spomenuo. Znaš, malo sam čitao sad i malo se informisao o kulturnoj revoluciji u Kini. I upalo mi je par stvari u oči, što je vrlo onako, ne bih rekao da je slučajnost. Prvo, kako su oni nazivali tu kulturološku revoluciju u Kini? Veliki skok u napred. A mi imamo sad skok u budućnost. A ko je bio između? Između nas i Kine postoji još jedna zemlja koja je to prihvatila skok. Albanija. Da, zvalo se skok u budućnost Envera Hoče. Kako im se zvala, kako su krilati su imali za kulturnu revoluciju u Kini? Brže, jače, više i jeftinije. Jer te to podsjeća na nešto. I kult ličnosti koji je gajio Mao Tse-tung, koji apsolutno nije bio vezan za partiju. Apsolutno. Znači, za razliku od Staljina, za razliku od svih ovih vedeta, kakvi god, koji su uvek svoj kult moći iscrpili iz moći partije, on se suprostavio partiji.
On je svoj kult ličnosti gradio naspram partije. I onda kad sam vidio onaj moment u Šumicama, ja sam pomislio da smo mi doživjeli vrhunac kulturne revolucije u Srbiji. Da se on okrene ka svojoj partiji, da im onako, pa samo što ih nije popišao. Onako live. A oni aplaudirali kao to, žuti sneg, najslađi je sneg, da, udri nas, gospodaru. I kad pogledaš malo kadrovi, znaš, šta, u Kini su oni imali obavezu, svaki ovaj stanovnik ima obavezu da ubije 3 vrapca nedeljno. Zato što su kao uništavali letinu. Pa su oni eto slučajno imali epidemije neke i nalete onih skakavaca koji su uništavali sve živo, ali nije bilo vrabaca da malo pojedu te. Kako se skratio životni vek, koliko su imali umrlih od gladi, koliko su imali onih prenatalnih, postnatalnih smrtnih ishoda, znači smrti novorođeča, smrtnost novorođeča i koliko je porasla. Katastrofa. Njima se životni vek sa 48 bio svio na 28 godina, prijatelju, na kraju kulturne revolucije. Kad malo pogledaš, vrlo su slični trendovi, ne baš tako radikalni, znaš. Mi nismo sa 74-75 se sveli na 50 godina, ali volio bi nekog poštenog statističara da sretnem za par godina da nam pokaže sve rezultate ove vlasti. Znaš kako su polagali ispite? Apropo ovih naših svilnih stručnjaka, pa izađe kompletno odeljenje, znaš, ono, 15-20 njih, profesor da pitanja, ako jedan zna odgovor, znaju sve. Svi su položili. Da. I eto tako, znaš, tako ti je, a ovdje u Srbiji imaš taj srpski san, znaš, ostvarenje srpskog sna. Rodiš se kao vatrogasac ili roštidžija, završiš kao doktor nauke i predavač na fakultetu, ko je rekao Rakić. Znaš, divna stvar, brate, pa mi smo bolji od Amerike. Mi ostvarujemo snove više nego samo treba, samo ti jednu stvar imaš, samo uzmi tu člansku kartu, prijatelju, brate. Skupi malo želudac, stisni guzu, uzmi tu člansku kartu, sva su ti vrata otvorena. Sve može, brate. Može i kokain da ti bude samo urinu, što ne znači da si se drogirao, znaš. Verovatno mu je kurva upupavala urin, znaš, verovatno, ne znam kako mu je došlo do urina. Ali nema veze, neće biti osuđen, niti optužen, niti šta. Ne zato što je kum, nego nema veze što je kokain u urinu. Što je smlatio 2 žene i što je ona napravio štetu i kon. Ma nije to važno uopšte. Bi moglo to ljubo tebi da se desi. Ovo mi što gledam, što se možda smeje ili su mu odvratan, ali samo nek pomisli da je on u toj situaciji, da ima malo kokaina u urinu, da je povredio, teško povredio. Dobro, kada mi se desi, imam 200 sati pretresa, kada mi se desi? Ne znam, ljubav, kad? Pa misli da on nema obaveze i on je pun obaveza, ali desilo mu se, eto. Živim 500 metara od studija i stignu me 3 puta da me pretresu odavde do kuće. Namestili mu mangupi, ovi žuti, bivši barabe. Da se vratimo na ove ODHR. Pa šta ti je to? Kako je to tako lako prošlo u narodu? Uopšte nije videlo kako sve što on radi drugima, to su oni praktično uradili tu njemu. Prvo je rekao, nema od toga ništa, to ovo, to ultimatum, mi smo suverena zemlja. Nedlju dana kasnije prihvatam sve, skupio se onako ko mali miš i na sve pristup. Te stvarno misliš tako? Ja mi idem drugu teoriju. Ja, brate, mislim da je on u koaliciji sa svojim zapadnim partnerima koji imaju jednu onakvu ulogu da ti dovedu tako par naših opozicionih lidera u Evropski parlament, da ih puste tu malo, da im malo daju na značaju. Oni su tako srećni što su doživjeli taj moment i vrati se ovdje slavobitno, naš, mi smo napravili, mi ćemo to da završimo. A ovi samo pozovu ga i kažu, meni, trpi se 2-3 nedelje, bit će to sve okej, ajde, opušti. Jer ti stvarno misliš da će nešto da se desi od toga? Stvarno misliš da će neko pustiti ovaj birački spisku i da se ore po biračkim spiskovima? Ti ja i ovaj čovjek koji ovo gleda, mi možemo i sad da pogledamo da smo mi na biračkom spisku. I on ti kaže, ti imaš uvid u birački. Ja da, imam uvid da pogleda da li sam ja na tom biračkom spisku, ništa drugo. Ali ne mogu baš da vidim da li je u ovom kućerku odepriljeno 200
pre dva meseca prijavljeno 200 duša iz ne znam odakle, ne znam, iz Prijepolja. Ne znam, znaš, ali to ne mogu da proverim. Ali postoje tehnički uslovi, u MUP-u bi to u roku od 5 sekundi mogli sve, da, ceo spisak da se izbaci. Ali to nikad nećeš doživjeti. Ja mislim da je to u stvari samo jedna predstava za nas i za opozicioni deo ovog građanstva ovde, da samo vreme prođe i da se to kupi još malo vremena. Kako je ti sad? Jer ti misliš da oni neće da izađu na izbore ako on šta ne uradi sad? Pa i sad će, pošto će. Sad će, naravno. Jesu izašli na prošle, ali tako? Jesu imali i onda te probleme, smo i dalje, i onda pričali s njim. Ono bio čoveče 200 i nešto listića pozivnih za likove koji ne postoje u jednom ulazu samo. 200 poziva, da će ovako napuniti, ceo 108 ako napunio sa tim listićima. Kao je, ljudi, je se nešto promenilo? Pa neće ni sada se promeniti. To je samo predstava za ono, za mene, tebe, za obično pučanstvo. Šta ti je? U suštini je, oni izgledaju kao i da ne bi ni voljeli da osvoje vlast, znaš. Nego da ova priča još malo traje da se ovo oko Kosova finalizira, e, onda bi imali jednu čistu poljanu na kojoj bi mogli da se poigramo, znaš. Onda već zapadnjaci neće da ga puštaju, neće da daju sudiju da, tri gola prednosti, nego bi bilo valjda poštena utakmica. Ali... Ja mislim da to njih uopšte ne zanima. Njih zanima Kosovo, Rio Tinto. Samo to. Pa da. EPS da se uzme i to je to. Ovo, on sad da napravi ona pojasna. Tanji briga za stanje ljudskih prava kod Ma nas. Ma koja briga? Vidi, ja da postanem vlast u ovoj zemlji, ja 3 ili 5 godina ne bi primio ni jednog Evropljanina. Znate, došle delegacije iz Norveške, molim, pending. Šta je bilo rođacima? Jedno 20 godina se pravite ludi, šta se ovde dešava, šta ovo je radi, kako, šta, u što je pretvorio ovo društvo? Pa smo mi to zaslužili? Pa to sutra može i vama da se desi, prijatelji. Znaš, život je čudo. Znaš, pojavljuju se različiti egzotični likovi danas u savremenom svetu. Znaš, ako u jednoj Americi može Trump da pobedi, pa šta misliš da oni nemaju dovoljno pametnih, obrazovanih, normalnih ljudi? Pobedi Trump. Pobedi George Bush, eto, prošli. Lepši, kad je bio. Čovjek koji ne bi sastavio ono slagalicu, pa je patka da mu daš 3 godine da sastavi, znaš, ono, puzlice, 6, 3 puta 3. On pobedi. Pogledaj ovog Francuza, pogledaj Nemca. Sjeti se šta je bio nekad ovaj predsjednik Francuske, šta je bio nekad predsjednik ili premijer Nemačke. Mislim, ej, čoveče. Šta je ovo sad? Dekadar idiota, brate. Znači, Englezima premijer je Indijac, gradonačelnik Londona Indijac. Na istoku ništa novo. Da, samo kod nas sve isto. I još istočnije. Pa znam, to ne znam da li iko sumnja u pobedu. Kina, brate, tu se ne menja ništa, da. Jer to je ta stabilnost. Ima par dobrih mimova. Jedan je mim, to je predsjednik se bira na 4 godine u Rusiji, koliko? 5, a papa doživotno. Ali ovo je treći papa s kojim se rukovao, ruski predsjednik. I ima još jedan isto dobar mim, kao izjava Napoleona i sad njegova slika, Napoleon podigo ruku na belom konju i dole ide tekst, dajte mi 500 naprednjaka, opljačkaću ceo svet. Znaš ti koja je jedina vojska uspjela da uđe u Moskvu? I da cela izađe iz te Moskve, ne da bude saranjena. Poljska? Poljska, tako je. Ali su i požarski i ovi posle... Poljsko-litvanska, ovaj... Da, policija. Oni su ušli u Moskvu. Ne, ali požarski i ovi posle su ih... Dobro, posle, pa naredna 2 veka su bila ruska. Znači, da. Poljske nije ostalo ništa. Da. Oni imaju tradiciju. Tradiciju borbe. Baš iskustvo sa Rusima. Znaju se. Pa kad su došli do Varšave, puste, ovi digli ustanak, da, ovi sačekali... Sačekali mudro da Nemci to samelju lepo sve. Pa vidi, Ljubav, znaš, ja sam ovde, ja pratim tvoje emisije, znaš, i ovde imaš ti razne likove koji ti dolazi. I opet taj ekstremizam je prisutan, znaš. Imao sam jednog kolegu ovde koji je ono, kakvi Rusi to, ne, samo Zapad, samo Ameri, samo Levis 501 i Zip, ništa drugo, kakav Moskvić.
imaš ove, znaš, češći su ti ovi koji su samo Putin, samo BRICS, samo ono, češći su. A u suštini, poenta života normalnog u ovoj zemlji bi trebalo da bude ni tamo, ni tamo. Ali neće ljudi to gledaju? Ali, znaš, ali, čemu, brate, to idolopoklonstvo? Ali, pazi, nema nikakve razlike među njima. To je jedno slugajstvo koje postoji u suštini bića, koje te vuče da si ti, znaš, ja imam velikog brata, on će da te prebije. Druže, meni ne treba meni veliki brat, ja ću da te, ako ja ne mogu, uzet ću bezbolku, ako ne mogu bezbolku, uzet ću pištolj, nož, zaću te, nešto ću da uradim. Neću da, joj, ne bih trebao da kažem ove reči zbog YouTube-a, da. Ne, molim te. Znaš, ne, ali isti su. I nema tu nikakve razlike između Ane Lalić i, ne znam, i nekog Pavića. Nema tu nikakve razlike, Ljubo. Nema. Jedno su ti, ono, ekstremni partizani, a ovo su ekstremni šta god nazovi. Nemam pojma ni ja šta bi, kako bih nazvao. Ali nije to poenta, poenta je ono... Šta je pravi partizani prevrću grobu kad vidi ko se poziva? Pa eto, to, pa ne, pazi, ali ja drugačije, to je taj ekstremni komunizam koji izvira iz njih. Znaš, taj osjećaj nelagode kad kažeš Srbijan, srpstvo, srpski, znaš, ja to ne mogu da shvatim, čoveče, ti si rođen u ovoj zemlji, tvoje komši i ti si, vada imaš ti neki identitet kao član kolektiviteta srpskog naroda. Šta ti žulja to? Ako ti žulja, zašto to ne menjaš? Nemoj da ostaneš ovdje da pokušavaš sve nas da promeniš, jer nećeš nikad uspeti. Doktore, iz prakse, kad se traži izdajnik, jedna od stvari koju treba obavezno gledati, to je kakav je odnos između ostalog i prema komšijama, prema roditeljima, prema okruženju, detinjstvo, i to se obavezno gleda. Što je tu bio loši odnos, to je lakše pronaći... Pa ne, nego to je lakše pronaći negde izdajnika u nekom okruženju, i ima, kasnije možda se vidi po fizionomiji ko je sklon tome. Ljubo, nauka, ja, brate, ne mogu da shvatim da čovjek se rodi u Banja Luci, da proživi dobar deo svog života, ne znam, do puberteta bude u Banja Luci, da dođe u neki drugi grad. Evo, ja sam rođen u Kraljevu, pubertet sam prošao u Kraljevu, došao sam u Beograd. I sad bi ja trebao da ceo koncept mog bitisanja u ovom gradu bude samo ni jedan Kraljevčanin više da ne dođe ovde, mamu vam je. Čekaj, brate, ste vi normalni, šta je s tobom, prijatelj? Kakav problem imaš u glavi, čoveč? Sa sobom, sa identitetom, šta je s tobom? Pa da ne dođe ovi što ga znaju. Pa ne, majke mi, mislim, znaš, ja sam iz Banja Luke, nemoj da mi dolaze ljudi iz Republike Srpske. U moj grad. Čekaj, druže, jesi ga ti osnovu? Jesi ti nešto, jesi ti jedan kamen ono stavio ovako, brate, ono u parkiću, jesi ofarbao jednu klupu, bar u parkiću, nešto, bar uradio. Alo, da bi je rekao, ovo je moj grad, moje nešto. Ja sam ovdje, druže, bar jedno 10-20 hiljada ljudi lečio i izlečio. Ja ovaj grad mogu da smatram svojim gradom. Jer ovdje žive hiljade ljudi kojima su ove ruke i ova velika glava nekako pomogli u životu. Hajde, možda nisam fizički nešto napravio, ali sam neki trag ostavio u ovoj varoši ovde. Ali čoveče, da ti dođeš, i taj osjećaj, znaš, to je stvar elementarnog vaspitanja. Ljubo, da ti dođeš kod mene u goste i da kreneš da pričaš o svojoj ženi, kako je ono ovo, ono, ona. Ja bih rekao, druže, mislim, da, svi imamo problem sa ženama, svi su isti otprilike. Znaš, nemoj me smarati s tim. Kad odiš u goste, ne pričaš o svojoj porodici ružno. Ne pričaš. Jesi nekad doživio, daj mi primjer, daj mi jedan video isječak, TikTok, nemam bilo šta, jednog Hrvata, jednog Slovenca koji je došao ovde i rekao, moja zemlja je... Ima jedan Hrvat, ali znam da je plaćenik bezbednosti informativne agencije. Poznati u javnosti. Stvarno ne znam o kome pričaš. Skretanje, ne skrećemo s teme. Ja ove moje što znam, znaš, to je druga priča skroz. Šta je bilo na kraju sa Sašom Jerkovićem? Nema čoveka nigde, tvrdili ste neće, on se na kraju nije prodan, na kraju su dogovorili vlast, Vučić i Đilas u Beogradu.
Nije se prodao. A reci mi, je li stiglo neko izvinjenje? Da neka redakcija nešto rekla, izvinite, pogrešili smo u proceni, blatili smo malo čoveka, pričali smo ružne stvari o njemu, nemalo smo jeli govna, da izvineš na izrazu, cenzuriše me, baš me briga, Ljubo. Malo mi je pun učkur više naš političke korektnosti, kad bi im rekao mnogo ružnije stvari. Naš. To je stvarno neprihvatljivo. Ako se stvarno zalažeš i ako si takav, nazove kao demokrata i hoćeš da budeš, evo je taj Dinko, ako hoćeš da bude demokrata, nemoj me nazivati fašistom. Tvoje su izjave, čoveče, čist fašizam. Zamisli, Ljubo, da ja sad kažem, ej, mogli bi od ove naše džamije da napravimo fička. Napravimo ekskluzivni restoran. Kako biste rekli, šta biste rekli za Žujevića? Nije normalan, ekstremni desničar, ludak. Na. A je li tako? E, baš mi smeta ova količina, ne znam, Rusa u ovom gradu, brate. Ajmo da eliminišemo to. Ova rusizijada, ili već kako bi nazvao, Beograda, užasna stvar. Znaš. Baš mi smeta. Kako to zvuči? Pa je, to ti je to. A ti, ne samo to, to ne kažeš mangupe da dođeš u Beograd pa da to kažeš ili u Novom Sadu, nego odiš u goste kod tradicionalnih naših prijatelja, u Dalmaciju, ono, esenciju srboljublja i pričaš takve priče, pošalici. I onda kažeš, imali ste mi iščupali iz konteksta. To kad čujem, je namontirano, iščupano iz konteksta. Pa šta je sa Jerkovićem, frajeri? Šta je, ajde da vas čujem, šta je sa Jerkovićem? Evo, pa šta će, on će dođe na kraju kod Vučića. A gde će dođe, Ljubo? A gde bi mogao da ode? Poslije svega šta su mu napravili, gde bi on mogao da ode, Ljubo? Njega će kraj opozicije tamo otrati. Pa, ne, pa to ti pričam. Njega će Nova N1 i Srbija protiv nasilja dotiraju u naručje Vučiću. I eto ti. Što je problem sa Manojlovićem? Mi je Srđan Milivojević, danas ga napada devom poput Belog Preletačevića. Nešto ja mislim, malo je bez veze poređenje Belog i Savo Manojlović, doktor nauka. Ajde ovako. Pokrenuo je razne inicijative, neke uspešne, neke manje uspešne, ali se trudi koliko može. A šta je problem Beli Preletačević? Jer Beli napravio neku koaliciju s SNS-om. Jel nešto zajedno? Pa ne, oni kažu da je on egzibicionista. Egzibicionista? Da. A Milivojević je šta? Političar. Ti kad naš pomisliš tako političar kao pojam, ti bi prvo, znači, izlazi na sličica Srđana Milivojevića, verovatno, znaš. Verovatno. Ili ovog dječaka Pavla Grbovića, ti to prvo iskoči. To su ti političari. Ili ovog, kako se zove, ovaj One Man Show, Lazović? Ne, levičarski pokret ili šta već ovaj. Bio više Ćuta, puta. Ne, ma ne Ćuta, kakvi Ćuta. Ćuta političar, da, eto, da. Koji? Ma, on je sa naučarima, kako se zvao? Bio je 2-3 saziva, je. One Man Show, bre, ima neku stranku ili pokret, gde tako je, ima i ujnu unutra. A takvi skoro svi. Ma, ne mogu sad da se sjetim. Zelenović? Ne. Nije Zelenović. Mada mogu i onda se uklopi u to, ali nije. One Man Show iz opozicije. Ma nije, stari onako. Što je Štrajkovo glađu, bre, sa Marinikom zajedno. Pa Štrajkovo je glađu, onaj klinac i on je Štrajkovo, ali on je hteo ispred svih ljudi, pa su ga oterali, nisu dali šta da rade. Ležu i on, bre, ono, na nekom sunđeru. Kako se... Boško? Nije, kakav Boško. A on je sad isto u One Man Show. Ma je, svi su oni u One Man Show. Štrajkovo glađu. Sa naočarima, kosica pozadi, tera. Ma, da ne googlam sad, ma nije ni važno. Eto, to su ti... Pa ja ne znam, znaš što pazi. Savo jeste sad, kad pogledaš malo ove tabloide opozicione, vidiš da je na zubu. Kome smeta jaki Vlado Georgijev? Jer i on isto. Tako je. Znaš. Prate, na njega drvlji kamen. Užas. E sad mi reci, ima neke razlike između te propagande i tog mlevenja tabloidnog
gdje on napao, recimo... Pazi, njemu su dole Đukanovićev režim, mu je nudio sve živo, samo da pristane i nije pristao ono da bude s njim. Pazi, on je u ružnom kontekstu spomenuo danas, posle dan jedan na novoj firme u blokadi, jedna zaradila 3 miliona, oni su jedno napravili konekciju da vlada Georgijev sad zarađuje i pravi pare sa SNS-u. A ja ću sad da ti kažem jednu ekskluzivu. Po informacijama koje ja imam, naš čuveni košarkaš Bodiroga ima poslovne konekcije sa SNS-om. Ili ima neku kompaniju koja sa nekim brojilima ili nešto radi sa brojilima, što naravno monopol SNS-a, i sa njima sarađuje. A on je naš potencijalni kandidat za gradonačelnika. I po nekim podacima koje imam, pa čak i, možda čak i vrhovni vođa srpske opozicije, Dragan Đilas, ima poslovne konekcije s SNS. Gospodin Dragan Đilas ima neke konekcije s SNS. Recimo da se imamo u rukama ugovor, sad dalje pravi ili nije, ne mogu da ti garantujem, ali sam svojim očima gledao ugovor između Ministarstva za telekomunikacije i kompanije koja je u njegovom vlasništvu, gde mu ministarstvo daje 150.000 evra. Ne znam sad, stvarno, znaš. Ali Savo je problem. Samo može da bude problem i gospodinu Hilu, jer Savo baš nema ni prema Hilu, ne znam kakav baš ono sluganski stav kao što ima skoro svaki ovaj grbavi srpski opozicionar kad ide na prijeme. Savo je mlad i Savo je obrazovan i perspektivan. I Savo ima ideju i Savo ume da bude onako vrlo precizno kao pikadom kad pogodiš metu, ume da pogodi prave teme i na pravi način da ih obradi. Jer ja čim vidim učiteljicu rumunskog da nekog onako baš ružno oplete, a on onako baš džentlmenski odgovori i šah mat situaciju napravi, meni je puno srce. Znaš, ja se lično poznajem sa njim, nismo drugari, ne sarađujemo, ne znam šta, ne znam kako. Voleo bih sutra da sarađujemo, jer ja mislim da je u njemu budućnost. I u njemu vidim neku svetliju budućnost nego u svim ovim ponuđenim. Da. Znaš. Tako da, Srđan Milivojević bi trebao da se pomeri, više obazire na infrastrukturu svoje stranke i da jedno trenutka ta stranka bude jača nego što je nekada bio Beli Preletavčević. Znaš. Da dobio taj procenat glasova koje je Beli dobio i da pevaju. Znaš. A ne da se bavi, ono, da gleda preko plota ko šta, kako. Doktore, imali ste saradnju sa Sašom Borojevićem. To je pokušaj saradnje. Nije, bila je neuspešna, davno ste pričali o tome u emisiji, bio je lep pokušaj. Svota je bila lepa svota. Bila je lepa svota. Lepa je svota bila, doktore, u pitanju. Bila je lepa svota. Objasnite ponovo gledalcima kako je to, kako se završila ta saradnja. Pa, nažalost, ovo je neuspešno, jer nisam našao način da ga... Pa, to je tu u komšiluku bilo, u 207. kafiću, pozvao me i, znaš, izašao je s jednom ponudom da... Gde baš tu? Pa, eto, ovo je naš kraj, znaš. Tu mi je otac rođen. Stvarno? Pa da, u 207. Ajoj. Znaš, što je bilo uoči onih lokalnih izbora u Zaječaru, Negotinu. I on je došao s idejom da mi kao pokret napravimo koaliciju sa Leviatanom i sa ovom doktorkom. Jovana Stojković. Ja imam Alzheimer izgleda, čovječe, ne mogu pola imena da se setim. Da, za izbore za Zaječar, dok je bio Bojko. Tako je i cifra koja je ponuđena je 100 soma evra. Ja ga gledam, znaš, u tom trenutku, ja treniram baš ono u naponu. Treniram i razmišljam kako malog Miša da spustim dole u teretanu, da uzem jedan jednoručni teg i svaku koščicu da mu dupliram i da ga vratim gazdi malo prepravljenog, znaš. A sam se suzdržao snagom, ne znam ja kojom snagom volje, da onako baš po kereškom facu mu kažem, razmislit ću, javit ću ti, znaš. A če, kako vi, Jovana Stojković, vi za vakcina, ona protiv? Pa ne, to je bilo direktan pokušaj da se ugasi pokret, znaš. Uz Leviatan i uz... A da, i Leviatan je tu bio. Pa daj, šta ti je, mislim, ej. Ti vidiš
bilo šta tu, neku priču, bilo... Sinergija, onako. Jedna tačka, kontakt neki, nešto, bilo šta, ne postoji, prijatelj. Dva sveta, ono, potpuno dijametralno različite. Ali, i onda, znaš, počne malo da mu pratim karijeru. Znači, on je tražio da vi, Leviatan, Jovana Stojković, izađete zajedno. Da, budemo u koaliciji, da dole u Zaječaru nastupimo zajedno i da... I 100.000 evra svakom. Ne znam kako ovaj UMS, ili već kako mu se zove ta škola za male manekene, ima toliko para da baš... Ne znam što je, on iz Zaječara, nije iz Zaječara, možda mu mama dole živi, ko zna što mu je to važno, da baš da 100.000 evra, nekom Šujoviću. Možda će vam pomogne mladim talentovanim. Možda taj altruizam. I onda počinio malo da pratim, znaš. Znaš, ja sam bio poprilično onako zelen skroz, znaš. Nisam mnogo znao ljudi, nisam mnogo ulazio u te neke, naravno. Ali sad već imam kompletnu sliku o Saši Borojeviću i ja sam je taj ono učestvovao spojavljivanja na Happy-u. I ja sam i influencer. Pričao sa Anom Brnobić na Pinku, hit tweet. Tako je, naravno. Bio pozivan sa premijerkom, da bude on jedan na jedan s premijerom. Kakve god da je, makar iz pete beogradske, opet onda bude. I ti vidiš da je on u stvari vojnik duboke države. Da ne kažemo maka sa brda. I onda, znaš, iz nekih internih podataka čujem da čovjek baš voli da pije kafu, da je vrlo često gore voli da cugne malo kapicu sa Markusom i da tako, znaš, malo bistre. I shvatiš koliki je to poguban utjecaj. Baš sa Markusom na vezi. Da, pa kako, brate. Da, da, ovaj voli te... Pa, čekaj. Mislim, mazi, meni se sviđa njegov stil oblačenja, taj Chelsea, country club-ovi, znaš, to je meni ono okej na sve, ali priče koja izlazi iz tih malih ustašaca, to je otrov. To je bilo pogubno za ovo društvo. Otrov koji mora da se sankcioniše, druže. Jer, znaš, ti ne moraš da budeš baš ekstremni poznavalac geografije, da bi znao gde izvire reka Ibar. Izvire u Crnoj Gori, je li tako? I uliva se u mom rodnom gradu, Kraljevu, u Zapadnu Moravu. Uliva se u Gazivode. Ali predsjednik Aleksandar Vučić može da promeni tok te reke. Navedeni gospodin nije znao ventil da otvori. Ja gledao svojim očima Vučića koji treba da odvrne ventil da neki gasovod ili nešto krene. On čovjek ne zna na koju stranu treba da se okrene ventil. On će da promeni tok reke Ibar, koje izvire iz Raške, a uliva se u Gazivode. Nemoj. Oca ti je. Druže, i on to postavi na svom YouTube kanalu. Znači, on nije svestan šta je rekao, ni ti količine gluposti. On ponosno to kači i kaže, gledajte ljudi, bre, ovo. Druže, ej. A najče je priča, ove državne škole su bez veze i onda čime se bavi čovjek ima privatnu školu. Tako je. Kako izgleda taj vaš pokušaj dogovora? Bio je on tu, Jovana? Ne, samo nazvojci. I šta kaže sa Jovanom, 100.000 evra i Zaječar? Sa Leviatanom, što ti duže normalno. I Bihalijem? Da. Čini mi se da su otkačili Bihaliju u ovoj sad kampanji? Sada jesu, da. A Jovana bi valjda trebalo s Narodnom strankom i Dverima. Iako je ona pričala za Narodnu stranku tada, AstraZeneca i slično, sad izgleda će da se pomire tu. Mislim, budžet je u pitanju, treba od nečega da se... Za svaku septičku jamu imaš adekvatno hemijsko sredstvo uvijek. Mislim, sve je okej. Ne mora nijedno da smrdi govno. Sve je okej. Ne znam, baš ih je kritikovala Narodnu stranku, to je stranka AstraZeneca, kako ih je zvala tada. Kako da ne? Vuka Jeremić koji je radio AstraZeneca. Viko zna, ona zna to, znaš, jako upućena u... farmakomafiju, druže, bre, molim te. Vidio sam zvanično drže štand jedni pored drugih. Neka, super. Super, da znam. Znači, imam još jednog manje kog s kim bi mogo da se rađem. Gajiću, izvini, prijatelj. Volim te kao advokata i ovako kad te vidim, ali ja zaboravim. Ako bira takvo društvo, onda stvarno ne vidim se nikad više perspektivi. Znaš, ja nisam niko onih koji će da pljunu pa da poližu. Nisam pragmatičan kao ovaj mali žgoljavik, moj kolega što je bio pre mene ovde.
ne bih baš mogao da pojedem govno pa idem dalje, kao, znaš, nema veze, klimnuću, mi smo sad drugari, mi ćemo više ciljevi. Koje više ciljevi? Koje, ko od vas ima karakter za više ciljeve? Ko je nekad od vas bio gladan, bre? Evo moje, bre. Ko je bio gladan? Je bilo dana jednog da niste imali hleba i šta na hleba? Da ste morali crnu kafu da pijete dobro zaslađenu, da ubijete glad, da niste imali šta da pojedete. Jer ima neko to od vas? Nema niko, prijatelju. Niko. Naš levičar u odelu od 6 soma maraka, čuveni, jeli, se radi kod kapitaliste, levičari mi po Srbiji, učiteljica rumunsko koja je ono promenila više stranaka nego što si ti imao devojak u životu. Ajdi, bre, ba. Pa ko je tu moralna gromada? Ne mogu da odgovorim na ovo javno. Ali nije više. Cak, cak, tak, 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 tak. Pa znaš će ono ličiti u sledeći izbor? Pa ni na šta, prijatelju. Ko što nam i država ni na šta ne liči. Ni na šta ne liči. Sad će oni sad otkrenu ovde, pa naš pored ono vakcina, Pelcovo, hteo da nas zatvara. Ja bih vas pola pozatvarao i bez te vakcine, da se ja pitam, ali aj sad nema veze. Znači, pola vas bi pozatvarao, po raznim osnovama, pohapsio i pozatvarao. Ali, rešenje nemoj da tražiš od mene. Ja mogu da ti kažem samo gde ovo treba, gde može i kako treba da ide. Ali ti, narode, si rešenje. I ti moraš da se menjaš. Ako se ti ne promeniš, rešenja nema. Ako ti želiš da ostaneš u svojoj zoni komfora, da budeš takav kakav si, da i dalje misliš to što misliš, pa ne mogu ja da dođem i da ti menjam tvoj život. Znači, ti moraš da izađeš iz svoje zone komfora i da probaš da nađeš neko mesto pod suncem i da se držiš neke ideje za koju misliš da ima neku prođu u Srbiji. Evo, ja nudim. Kogod hoće da dođe lepo ispod ovog barjaka, znači, ni levo, ni desno, samo pravo, sredina. Nismo ni za Rusi, ni za Amere, nismo ni za ove, ni za one, ni za Vučića, ni za Đilasa. Jesam nov, gospodina. Nov sam, gospodina Vučića isto. A, znam ja zaradim. Ne, ali ovo mi je bilo zanimljivo kako je od 619 miliona tajkun ovo ono, posle ovo pomirenja istorijskog, postao gospodin za Informer i onda od tad... Sedim s čovekom koji neće da me laže, neće tu priču da mi priča samo da bi mi pričao. Kako ulazi u kafanu, tačan datum, tačno ime kafane. Sede on, Mitrović, Šolak za stolom i razgovaraju kao sad ti i ja, što bi još prijateljski, onako, baš lepo. Prijatelj. I šta ja sa tebe da otvaram nekom žandaru ispred Skupštine grada, lobanju da mu otvaram? Da mu mozak onako vadim iz lobanje, zbog koga? Zašta? Za koga? Da gladujem, da štrajkujem glađu, da ležim na autoputu, da ne bi ukrali, da ne bi ukrali. Pa oni svi kradu, prijatelju, šta ti je? Pa nije Srbija protiv nasilja pokradena, pa znaš ko bi trebao najviše da se buni? Pa Ivica Dačić. On je najviše pokraden, brate. Ko je najviše dobio, on je najviše pokraden. I još ih ima. Evo i mi smo pokradeni isto. Pokradeni smo. A hoćemo sutra kad dođemo na vlast sa nekim čudom, hoćemo da radimo mi to isto. Ili smeš i možeš li da garantuješ da kada on dođe, gospodin dođe na vlast, da neće da radi nešto slično? Ja bih mogu da se... Pa eto, to ti pričam, prijatelju. A kako se onda brani demokratija? Prvo moraš da je osvojiš. Mi smo je jednu trenutku osvojili, pa smo pustili blavore da nam glasaju iz Bodruma i preko toga prešli, mesto da smo sišli dole do Varoši, razlupali lepo i njih i Skupštinu i sve ih pomlatili, ne ono, poubijati, nego po guzici da su dobili svi, nikad se ovo ne bi desilo sad. Sprečili bi mi pojavu i Januševića i Kolesa, sprečili bi pojavu Vučića. Ne bi nam se ovi likovi poluobrađeni pojavili u našim životima. Ne braniš, ne ceniš, gubiš lako. A kad izgubiš, teško vraćaš nazad.
Kako mi izgledaju Vučićevi spinovi? On sada zamajava narod gore, Vojvodina se ocepljuje, Dinko pravi probleme, onda ovamo s druge strane, opet je podigao migove, kao onda što je dizao migove iznad Raške, sad je iznad Valjeva, sad jure balon, onda su jurili dron, onda je vadio on dete iz snega, Panter je bio u Apatinu, u svakom slučaju, sad traže dete, u svakom slučaju non stop ima narod čime da se zabavi, dok za to vreme Kosovo je ušlo u Savet Evrope, zahvaljujući njemu što je pristao i briselski sporazum i ustano. Direktno, uzročno, posljedično povezano. I u Skupštinu NATO-a. Tako je. Tako je. I o tome nigde ni reči. A ko da priča o tome? A kome je bitno to? Ne, da li je moguće da on sa ovim spinovima uspeo sve? Pa ti ne shvataš da ti imaš ovako dva ogledala, prijatelju. Ovako stoje dva ogledala. Ovako, dva ogledala. To ti je to. Nova, N1, Pink, Happy. Ovako. Kome od njih važnije Kosovo? Ovako. Sad ti je. I sad ti meni kaži, sad da ne izvučim ono kao neki paranojik, neće baš spomenuti gospodin sa brda, u lepom modelci to da zvučim, ali ovaj, jer ti ne shvataš da tu imaš neku malo višu igru. Malo komplikovaniju igru od bad guy, ovaj Vučić, good guy, Đilas. Nije baš tako priča. Priča je malo trodimenzionalnije, malo komplikovanije, više slojne. A u suštini poenta svega je to opet taj gubitak tog Kosova, znaš. Poenta svega. A sad ti meni reci, šta je na tom Kosovu toliko važno da se ti odrekneš tradicionalnog prijatelja više milionske nacije naspram Kosova, naravno, znači ima 6 miliona, njih nema ni milion više dole. Šta je to toliko dominantno važno dole baš? Rudna bogatstva, pa imamo ih i mi ovde, jel? Ima ih i Bosna, imaju i druge zemlje, nema baš Kosovo, ne znam šta što mi nema. Geografski položaj. Ljudstvo, šta? Naći će oni sluge, brate, evo imaju Crnogorce, dobre ratnike, šta? Šta će im sad Kosovari za Kosovci, kako god, za to? A vidiš, oni čim se završilo ono bombardovanje, svi ti likovi koji su se pojavljivali u našim životima su završili sa biznisima na tom Kosovu. Ona, gospođa što je živela kod nas, Čehinja, Madeleine Albright, ti je bila za telekomunikacije, Christopher Walken je bio za autoputeve, Wesley Clark za škriljce, Joška Fischer u upravnom odboru, da li autoputeve ili slagaćute, svi su oni ušli u biznis. Sad moje kontrapitanje je, zar ste toliko nesposobni da napravite ozbiljan pravi biznis u Americi ili u nekoj normalnoj zemlji, jeste morali nas da izrokate da u toj nekoj šupku nekim svetskog sveta da napravite biznis kao, jel? To je toliko važan taj dinar, to, znaš. E, to je to. Mi se sad ne borimo protiv Albanaca u toj priči. Mi se borimo protiv multinacionalne kompanije, što je malo drugačija stvar. Sad, kako ti je to da hendluješ, da ispeglaš tu priču, da postaneš prihvatljiv sagovornik? Da im ponudiš to isto ovde ili šta već, ne znam. Znaš, ne znam, ali mislim da to nema veze sa željom Albanaca ka samopredeljenju, samocekljenju. Idemo ka Severnom Koreji. Ili to, brate, da. Tamo toga nema. Pa, vidiš, mi smo jako blizu tome kad pogledaš ove šumice, ali baš smo blizu tome, ali ima i dalje toga, znaš. Znaš, ne znam, stvarno. Ali očigledno da ono što je agenda stranke koja je došla 2012. na vlast, to je da Kosovo mora da bude rešeno, da je to njihova upotrebna vrednost. Da li ćete vi da kradete, da li ćete možda malo nekog i da broknete, upucate, da malo nešto, nije to toliko važno. Nama je važno da vi idete na tom putu ka nezavisnosti.
A ti pričaj malo, nisam potpisao, potpisao sam, nema veze, malo pričaj o Panteru i u Apatinu, pričaj malo o ovome, pričaj o nepoznatim objektima iznad Valjeva, o lupe gluposti, atentati mlati, na njega, atentati, mlati, državni sjeli, udar. Samo trpaj ovaj glupi narod, trpaj da ne stigne glavu, da digne i da kaže, čekaj bre, šta se dešava? To ne sme da se desi. I onda mi tako živimo. I sad, kako ti to da rešiš, prijatelju? Evo ti, znači, većina Srbije dalje nema kablovsku televiziju. Pa u čemu je problem onda? Imaju internet, šta? Tako je, imaju ovo. I kad otvoriš... Ali ja za ljude naučim, da ne mogu da im objasnim koliko je bitno lajkovanje radi preporuke videa, ali ne nešto drugo. Šta ti je? Evo, otvoriš, recimo, ja sam nekad radio za taj, za tu kuću, i kažem, ljudi, ja što ne napravimo 7 dana bez Vučića? Nikad nisu htjeli da pristanu. Ajde, nedelju dana potrage se tako. Šta misliš što će da se nađe ovo dete? Tako, on krene u potragu, nađe. Vidi, jesi ti vidio otprilike kako je teren izgleda da je dete nestalo? To ti je kao u mojim cvetkama u selu kad bi nestalo. Znači, nije to centar gar Beograda, nije železnička stanica, pa mi nema u železničku stanicu. Ne znam gde je, tramvajska neka stanica prometna, pa ne znam, nestalo dete. Znači, neka livada, mama, sin, okrene se ka sinu, okrene se, nema deteta. Gde je dete? I onda ti dođe 500 policajaca sa višom školom iz Leposavića i, ovaj, da, uzmu DNK tragove, imaju pse tragače, uradili su sve što treba, znaš. Došli su do Bosne, došli su do Beča, čekaj samo iz Australije da se neko javi iz Melburna, da su videli neko, jer svako dete od 2 godine malo ti ne isto, jel? Da, da. Samo da se javi neko iz Australije, pazi kako akcentujem. Pazi, lepo, da. Pazi mi, ne verujem. Da, ovaj, i da mi sad sve te ove džonove, specijalci iz grada Čikaga prebacimo u Australiju. E, vidiš ti to, prijatelju? A šta je s ovim kačketima? Što su šetali kroz grad? Gde su šetali? Pa oni bija kačketi šetali kroz grad. Ne znam gde su šetali, ne znam. Išli kroz grad, nosili panduri, bija kačkete da... Da je ovdje po Beogradu? Da, da, da. Po tržnim centrima i tako tamo gdje ih ljudi vidi. A, misliš na ove uniformisane što su nosili bija? Pa, sada ti kažem, ovaj... Pa opet to predstava za raju, znaš. A ja sam zamislio, znaš, da sam... A onda se ovi jave kao šta, na šta ovo liči, politička policija i to. Pa, znaš, mi smo imali svojevremeno pokušaje da imamo vikend akcije. Nedelje zdravlja, znaš. Te nedelje zdravlja obično budu uoči izbora. I onda ti lekari i neke bolnice primaju sve pacijente bez uputa, bez ičega, ali, znaš, SNS priča. To se ne plaća. Ti tu volontiraš 2 dana, znači ostaviš vikend, onda što? Ja sam rekao da to, brate, ne dolazi u obzir. Po cenu otkaza, po cenu da se ono samo zapalim, da njih zapalim, a ono napravim ozbiljno sranje, da to neću da radim. I naša kuća je jedna od retkih koja to nije imala, te nedelje akcije, nedelje zdravlja. E sad, ako ti pripadnik bije koji sebe posmatra kao ozbiljnog profesionalca, pristaje na to da nosi kačketić bija i da ide Beogradom na vodi, pa eto, to je njegov problem, brate. To je muka ovog društva. Šta je bilo sa stadionom na kraju? Ko je odabrao taj stadion? Ko je odabrao lokaciju? Kad je zasedala komisija? Koliko para treba da platimo stadion? Ja osnovano sumnjam da je Saša Borević utredio. Pa ko, druže? Pa kod, gde idu pare? Gde će pare da završe? E, taj ti je odredio. To ti je to. Znaš, taj prepodobni gospodin, predsjednik, jaj, majko, mila. Znaš, te me samo žao, vidi, mi smo imali slobu, imali smo te 90-te. Gde si ti, znao, ti si bio tad mnogo mlada, ja sam bio onako u naponu snage, studentske snage. I nisam mogao da verujem kako prosječni građanin mog društva ne vidi pakao u kome svi mi živimo. Druže, mi smo došli do, ne znam, ono, da točiš gorivo iz flaša u rezervoar, da cigare kupuješ, ono, rom vadi iz anusa i daje ti. Znaš, mislim,
Dotle smo došli, brate. Uđeš u prodavnicu, nema ničeg osim Buba Švabe dole desno. Koliko je to trajalo? Par meseci? Trajalo, ne, duže par godina, brate. Šta ti je, brate? Mi smo sankcije proživjeli sve, od 93. do 99. To ti je bio pakao. Dobro, ali nisu prodavnice bile prazne svo vreme? Ma šta, nisu bile svo vreme, ali nisi plata 2 evra, 2 marki, 5 maraka plafon. Meni načelnica moje opšte prakse gde sam radio, ono, došao ptičak, ja uzem platu, istrčim ispred starog Merkatora i kupi onu kutiju šibica. To je sve što je mogla da kupi od plate. Ja kažem, pitaj mi stvari, sami recite, ste dolazili ono baš da ne kasnite ni minut. Kaže, nikad nisam ni minut zakasnila na posao. Ja gledam ženu koju volim, ali stvarno moram da se gledam ko retardevat. Stvarno. Evo ti ja danas, ono, moja plati, nisu platili. Ja odim kod direktorke, kažem, vidi, ja ne znam sutra da li ću da doćem. Ko što ja ne znam kad će da mi dođe plata, tako ni vi nećete znati kad ću ja da dođem na posao. Kad se budemo usaglasili sa tim informacijama, neće biti problema. Znači, hoću lepo da mi se kaže, Žujoviću, tebi plata leže tog i tog datuma u mesecu. I to ima da se pridržavate, štakori. Nećete da se pridržavate, pa nema ni Žuje na poslu. Jer će Žuja ko gospodin, ono ko striku iz Amerike, da dođe u 10 ujutru s tompusom i da gleda ono pacijente u čekaonici, što je bilo, maco? Što je bilo? Šta hoćete, doktora? Pa nema doktora, nema para, nema doktora. Šta da radimo? Znaš, e, o tome se radi. Ali nema s takvih ljudi. Znaš, ljudi će da sagne za bez prijeći, idem, radi. Šetom sa mašinkom po štrandu ili po tržnom centru. Bija kačket. Veljo, vrati se. Da, ono, podsjeća. Tu nema nikakvih istraga, ne znam, sam pričao sa novinarom u Cviće, niko ne zna kako je Veljko Belivuk dobio asfalt do Planice, ništa nije ispitano, niko nije uhapšen oko toga, niko ne zna gde je Katarina Šišmanović, iako je Veljko Belivuk tvrdio da se sa Vučićem viđe u njenom stanu na Zvezdari. Znači, zabrati, pa kako znači? Što je li prenosi? Jer se bavi istraživačkim novinarstvom, jer neko vodi tu priču ozbiljno? Koluvija je sada poljoprivrednik. Tako je, ga dira neko. Što je neko spomenuo Batu, brate, gde je brat, brate, šta je s Andrejem, čoveče, nema ga. Gde je, šta radi? Ha, šta se dešava, brate? No i sad, ono, nije važno, Vojvodina, da nije važno. Jer se kralo i u Vojvodini, brate. Jer se kralo samo u Beogradu. A kad se birali, kad se glasalo u Beogradu, jer se samo za gradski, ono, izbornu listu kralo, a ovamo za republičke se nije kralo, jel? A Beograd koliko ima stanovnika i koliko je to onda ukradeno? Ako samo gledaš Beograda da se kralo, da se nije kralo u Kraljevu, u Raškoj, Čačku, u Novom Sadu, u Nišu, samo da se Beograd ukralo, koji procenat je onda to? Jer onda su ti rezultati validni. I šta onda oni likovi traže tamo levo kad gledaš od Brnabičke, tamo levo, levi deo sale, šta traže ti likovi tamo onda? A, oni kažu, mi bi trebali još ovamo da uđemo, nego su nas pokrali, znaš. E, Srbija, majko moja. Pucaj. Ne, više šta. Niste, brate, hvala puno, ubijemo. Izvedno vremenu. Nećemo. Sad ćemo mi prvo ono što je obećao za vetrogenerator i za luster. Pa šta, svi su zaboravili predsednikovo obećanje? Nije ima video zapise, kad gleda gore, dođe mi da se obisi. Nikako da ispuni to. Čekaj, sme ovo se kaže, ne bude posle pretnja... Ne znam da sam, pretnja... samo sam prepričao. Pa ne, da se razumemo. Evo, da ne bude... Evo, ajde da stavimo... Pa nego, mentalno bolog čoveka... U ovom izlaganju nismo dirali profesora Dinka Gluhonjića, nismo dirali predsjednika Vučića, nismo dirali gospodina Dragana, nismo dirali Zlatanovića, nismo dirali Pavla Grbovića, nismo dirali, ne, Zelenovića nismo dirali. Ma nije bre Veljko, kako se zove bre? Koji bre Veljko? Znači... Ništa niste suzili kad kažete one man show, ono, ima ih sad... Pa da, ali kažem, on ima taj levičarski neki pokret, nešto levo, nemam pojma. Znaš da ja prema tim partizanima ne gajima neke emocije pretjerane. Koje
sam. Saznaću ti posao. Nije važno. Uglavnom, nismo dirali nikoga, emisija je bila šaljivo informativnog tipa i vidimo se. Poštovani gledalci, ovo je bio dr. Dejan Žujević. Do sledećeg viđenja, svako dobro.